samo kad te patnja natera da odustaneš. To je break even i break point, odnosno tačka preloma koja govori da li idem napred i dajem svoj život bez obzira na patnju i iskušenje ili se vraćam nazad. Da te život iskušava. I što više hoću, sve te više sile entropije vuku nazad. Jednog trenutka kada sam otišao na manastir Ostrog, to neću nikad zaboraviti, i tad sam krenuo u svoj privatan biznis i napravio sam neka tri onako tanka ugovora, ali da mogu da hranim porodicu, sećam se reči mog prvog učitelja Kevina O'Connora koji kaže remember two things, Dragan. Dragane, zapamti dve stvari. You will eat only what you hunt. Ješće samo što uloviš. A druga njegova lekcija je bila ti nisi u poslu treninga ljudi, ti si u poslu prodaje. I što pre shvatiš, bit ćeš blagosloven. I kad se vratio sa manastira Ostrog sa hodočašća i dolazim kući da krenem da radim te ugovore, da realizujem i po defaultu, što bi rekli moderni menadžeri pa automatizmu, jedan, drugi, treći mi otkazuju angažman. Ja shvatam da imam čerku koja ima 4-5 godina, nemam kući dinara. I to je break point, break even, koji te iskušava na najveće moguće iskušenje u životu. Kada pitam ljude s kojima radim, kako ćeš znati da ti u životu nečeg zaista stalo? I to su razni odgovori. Jedan je odgovor. Samo kad te patnja natera da odustaneš. To je break even i break point, odnosno tačka preloma koja govori da li idem napred i dajem svoj život bez obzira na patnju i iskušenje ili se vraćam nazad. I supruga mi je rekla ovo. Možeš da zatvoriš firmu, možeš da zatvoriš firmu, možeš da se vratiš u korporacije, možeš da radiš u nekom dobrom, nekoj kompaniji, imaš dobar fakultet, imaš iskustvo iz Porschea, Volvo, Raiffeisen Bank i tako dalje, ali znam ako sad staneš, čitavog života ćeš patiti i bit ćeš nezadovoljan, a ja ne mogu da živim sa čovjekom koji je nezadovoljan.